Novi video, danas ćemo igrati Ark. Pa da počnemo. Znači, prvo kad se spanujete u Arku, trebate da pogledate okolinu, koliko je dobra okolina. Naprimjer, moja dosta nije. Tamo je jedan veliki dinosaur. Sve svema kad to radite, treba da nađete drvo i da udarate šakama to drvo da bi dobili teči vud. Znači ovako. Opa! Mene napade neke bube. To je dosta loše. Koliko malo moram da imam sreće da bi mi se ovo desilo. Još će da me ubiju. Šta ste vi? Nemam stamine. Koliko ih je, koliko ih je. Ne mogu da ih ubijem, ubit će me. Joj, uspeo sam, joj, uspeo sam, beži, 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 beži. Jako imam malo helta, nisam samo one svijesti, znači ne mogu opet da me napadnu. Beži, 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 beži. Znači, jako je malo fali da umrem. Torpor mi se čak podigao, stamine nemam. Jako malo healtha imam. I oj, Dangerous Area, pa ko je sad? Koliko malo mandijan sreće da mi se ovo sve dešava. Ok, kao što ste vidjeli, može ovo da vam se desi, ali baš morate da budete baksos da vam se ovo desili. Znači sam ja ovako, pošto sam dosta oštećen, ne mogu da ni skupljam drvo, jer kad udarim šakama drvo, sam glika oštećen. O ne, pa ovo je grozna situacija, ovo je stvarno grozna situacija. Valjda preći preko ove reke, valjda ima pirana. Možda i nema. Ali ima i kola, tako da je to dovoljno. Da ja tačno ne znam šta da radim. Znači je jako, jako nezgodna. Nisam se još uvijek oporavio. Kaže mi da je neki veliki opasan dinosaur. Što isto loše, napali su mani mravi, šta su već, leteći. Znači situacija je jako, jako loša. Sad da bi se malo oporavio, ako budem bio gladan, treba će mi hrane. A jedinu hranu koju sam mogao skupiti, to su ove bobice, znači po grmu uzimate bobice i fajber. Da bi se malo snaga, tačnije ne snaga, nego health. Dok mi se malo ne pridigne. Znači kako su naletele na mene, ta masa se stvori. Tamo sam htio da pričam kako je igrica lepa i sve i... Eto kako je lepa. Mislim, ova igrica je stvarno odlična, ali... Hoće nekad da bude mnogo okrutna. I da, što onako baš neće. Kao mene. Ako mi vjerujete, ja prvi put kad sam se spanovao, mene je napao onaj, kako zove,
krokodil. Mislim, ne znam sad tačno kako se zove na engleskom, ali u principu krokodil je bio, samo prehistorijski. Opa, evo ga deal, aj nemoj mi ti napasti, molim te. Dva dealost. To su jedni mali mesožderi koji ćete vas napuno ako bez razloga. Postoje tako i slični, samo što su, zovu se raptori, i oni su jedno mnogo opasniji. I od njih ako su ovako mali level, nikakvi slabiji, od njih ne može se odbraniti. Nema stoje, nema, mislim, nema šanse. E sad sam se ja oporavio, sad bih mogao malo skupljeno drva. Znam, kad udarimo stablija, oštećujem svog lika. Ali jevi ga, tako je. Koliko je čovječe teže da se igra na telefonu. Ja prvi put kad sam igrao Ark, ja sam igrao na kompjuteru i mnogo je bilo lakše nego od... Ovdje moram stalno da vrtim i kameru i sve. Mnogo je lakše na tastaturi i sa mišom. Sad bi mi trebalo kamenje. Znači kamenje ćemo skupiti tako što ćemo po podu uzimati kamenje. Sve šta je ovo, ovo nije kamen, ovo su neke školjke. Gleda se kao da nema kamena. I opet neki ovajek. Onaj, da, da, ovaj jako, jako, evo ga tamo i kompi. Znači je baš, baš loša lokacija. Znači mi se da je preko puta, o, mirnije malo suta, tamo je spinosaur. Pa ovo je nečuveno. Znači ja ne znam da li sam mogu na gori lokacije se stvori. Sad ću probati da pređemo. U nadi da nas neće napasti pirane. Neće. Ako nas onaj spinosaur tamo dohvati, mi možemo se pozdravimo. Gledamo ga tamo i dilu. Mislim stvarno da nisam ovako mali. Ne mali, nego nisam ovako nikakav level. Bilo bi to sve mnogo lakše. Ali nisam čak ni level 2, nemam kamena, nemam čega. Znači baš, baš je onako loša situacija. Nisam očekivao ovako lošu situaciju. Tamo je još jedan spinosaur. Pa da. Pa da, to je odlično. Daj barem da napravimo kramp. E sad kad imam kramp, stvarno ne može niko ništa. Zeznam se, naravno. Sad smo jači za 0,2%. Da, on je spinosaur tamo, ubija baš onako. Da, da, da. Mene bi ubio jednim ugrižajem, tako da je situacija jako, jako nezgodna. Ja ne znam koliko je taj spinosaur ima domet, mislim, da možda me vidi. Ja sam možda napravimo torč. Tako. I da sam dobio novi level up, izgleda da onaj spinosaur gleda u mene, a izgleda da me ne primećuje. Ili se pravi, barem tako. Možda se sažalio. Ajde da se mi level upujemo. Sada ćemo level up na health. Treba će nam više healtha. To vidite sad i sami, nemamo da vam objasnio. I da odključamo odmah se ovo, to će nam trebati. Gdje imamo što možemo da napravimo, možemo da napravimo palicu.
Sad nam fali, ovdje nam fali stona. Fali nam stona. Do stona ćemo barem lako skupiti. Samo udaramo po kamenu. Malo da imamo sekiru, mnogo bi bolje skupljali stone. Ok, primetio sam da sam gladan. Sad se ću pojavati nešto bobicu, mislim nešto malo, nedovoljno, ali dobro. Imam 13 story, da je to da pojedemo. Ne znam koliko to diže health, 1.5, to je ništa. To je baš ništa. Da bi pojesti sve ovo. Pojesti sve to. Treba će nam. Mi stalno piše da sam u nekoj opasnoj areni. Da, sve u svemu, ovdje ćemo završiti klip. Hvala vam svima što ste gledali ovaj video. Bacite like i subscribe ako želite da nastavim sa snimanjem Arka. I vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!